Dejan Dragojević i Aleksandra Nikolić otišli su sa žurke u pub i počeli da se igraju telefonskih poziva, a vrlo brzo zabavu im je prekinuo Dino Dizdarević. Imamo ljuljaške bičeve lisice, šta hoćete? Upita je Dejan. Šta će ljuljaška? Mene nema ko da ljulja, rekla je Aleks. Dostavljač ljulja, ćelav je, a može i da nosi periku, dodao je Dejan. Ja bih da imam belu majicu farmerke patike i sad, koji je dobio od brata, opisivala je Nikolićeva. Vi kao da ste poručivali od nas, istakao je Dejan. Ja bih i da mi on mjauče, nastavila ona. Jel se svađate? Upita je Dino i seo pored njih.